Za mesnu zajednicu Orehovica najbitnije je što smo prošle godine razgovarali sa predsednikom, sa gradonačelnikom Vasićem, da se proširi most Sopot-Orehovica, koji je već u očajnom stanju, a most koji je građen, ja sam ne znam kad, zidani most, ne bilo bi šteta da taj most propadne, odnosno i onda prekidamo sve veze, Orehovica nema nikakve onda nikakav prolaz za grad.